Doktorka Joana Bacilao, privatne ordinacije za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju, estetsku i anti-aging medicinu ima u Atini i Beogradu. Sa njom se družimo i u Kragujevcu, u salonu Refresh. Diplomirala je na Medicinskom fakultetu Univerziteta u Beogradu, a doktorirala u 32. godini. Ona je među prvim lekarima u Srbiji počela da se bavi mezoterapijom i značajno je doprinela njenom razvoju. Zadivljujući su rezultati koje je doktorka Joana postigla sa pacijentima koji su se podvrgli mezoterapiji, kako u Srbiji, tako i u drugim zemljama u kojima ima praksu. Među njenim brojnim pacijentima su i mnoge poznate dame. Hvala Bogu, ja dugo radim, volim jako puno svoj posao. Pokušavam da koristim najbolje preparate koje postoje na svetu i pokušavam da koristim najsavremenije, znači, tehnike koje postoje tako na svetu. Sve to zajedno uz jednu veliku želju, volju, veliki rad da je jedan dobar i lep rezultat koji ljudi prepoznaju. Omiljeno mi je kad izađem. I posle 4-5 dana kad vidim efekat. Inače, dok to traje, to je ozbiljno zezanje, a još moraš da budeš disciplinovan posle svakog tretmana, da ne... Nema spusti s glavu dole, 3 sata, ne možeš 3 dana da staviš kacketi, ne možeš ti da se znojiš. Molim te to da ispoštuješ, nema da mi posle dlazi da te popravljam. Dobro. Ja kažem, dobro, sve sam naučila. Pošto ja dolazim na tretmane redovno već koliko, 3-4 godine, 5, koliko? Više. Tako, da. Ne brojim više toliko, prolazi brzo vreme, a i nema smisla da otkrivam koga. Ali u svakom slučaju mislim da je moj omiljeni tretman u principu dubinski mezolifting. Malo je, ovako možda se nazove bolniji, malo invazivniji, ali je odličan, zato što se dubinski ubrizgavaju hijaluronske kiseline, vitamine i koje kakve druge neke magične stvari koje podignu tonus mišića i tonus kože i meni to jako prija. Obzirom to da imam 40 punih godina i gazim 41. Moram jako mnogo da vodim računa o tonusu svoje kože. I to je to. Sve ostalo, i botoks, i raznorazne druge stvari, radim jednom u 6-7 meseci, čisto da... I to sam striktna po tom pitanju da zadržim mimiku lica, da ne izgledam lako, jer žene često znaju da preteraju, nažalost. Ja ne dozvoljam mi se puno usta, jer ne volim prosto taj izgled, i nisam pušač, pa nemam te pušačke bore, ne sviđa mi se to, tako da... sve te magične kapljice koje izlaze iz javinog šprica, ja koristim, meni to super. Ja sam inače kampanjac, moram priznati, tako da ne mogu da kažem da sam baš najredovnija na tretmanima, ali imam svakako kontinuitet i to je ono što je najvažnije, jer ne možete ni za 2 ni za 3 nedelje da skinete kilograme, da popravite sve u vezi vaše kože ili koji god problem da recimo imate ili tamo gde ste najmanje zadovoljni. Tako da kontinuitet je najvažniji, ne samo ovi tretmani, nego kada dođem kod Jane prosto dobiješ kao ceo, da tako kažem, lifestyle. Znači, jako je važno, možemo mi da se tretmanišemo koliko želimo, jako je važno šta jedete tokom dana, jako je važno koliko vode pijete tokom dana. Stres je nešto što fakat je najlošije za sve. Ja najviše volim holivudski tretman. Mislim, još uvijek mi ne radimo ne znam koje tretmane, zato što još nema potrebe. Zaista, sada je jako bitno samo održavati kožu i hijaluronom, eventualno. Znam da ja na prvi put kad me videla, kad sam došla da radim lice, kažem, hoću da radim nešto na licu, da osvežim kožu i tako to. I onda je ona rekla, topljivo tu radimo. tako da, znam da bi tu stavljala hijaluron oko usana, jer sam imala baš izražene tu te bore. A inače, uglavnom radim taj holivudski tretman ili generalnu mezoterapiju, znači ubacivanje u kožu vitamina, minerala, ne znam šta tu se drži, hijaluron, kofein i tako dalje, razne te materije koje čine to da koža sija, da bude zdrava, da se spreči starenje. Pogotovo naš posao je takav da mi radimo u zadimljenim prostorijama, noćni život, teška šminka koja je nekad po ceo dan na našim licima, i onda u suštini ako na vreme brinemo o svojoj koži, onda će i neko starenje da se odloži. Stvarno moram biti zadovoljna
prvo onim što mi je Bog dao, a onda da bi to sačuvala, onda moram da se negujem na odgovarajući način. Znači, nema preteranih rizika, ide se na sigurno i kada sam pre ne znam koliko godina birala kod koga ću isprobati mezoterapije i sva ta neka punjenja kože, raspitala sam se dobro i svi su mi rekli, što doktorka Jana je najbolja? I kad sam došla ovde, tad je ona bila u drugom prostoru, krenule smo da radimo i videla sam da je tu najmanje traume. Znači, koža ne trpi, nema nikakvih loših efekata posle i tako dalje. I svi su odmah primetili tu razliku. I ona mene toliko dobro održava da je, recimo, desilo se prošle godine da se skoro godinu dana nismo videle uopšte, što zbog privatnih nekih, što zbog poslovnih aranžmana. Za tih godinu dana na mom licu se ništa nije drastično desilo. Znači da je to jedna potpora koja je tu, koja postoji, koja ne odlazi tako lako. Ja znam da ona koristi vrhunske preparate. Vrhunske preparate, ali u malim količinama. Danas ste imali prilike da vidite klijente koji obično jako teško žive po teškim uslovima. Način, znači, života je njihove malo teži. Oni noću ne spavaju većinom, imaju aranžmane, to su puno dima, to su, znači, zatvorene prostorije, to su obično mnogo teška šminka i nije lako njih održavati. Plus da imaju jako puno emisije televizije, snimanje i tako dalje, onda ta šminka dovede, znači, do velike dehidratacije kože. A hvala Bogu, znači, godinama rada mi smo uspjeli da ih uvedemo u pravilan, znači, sistem, što znači da svaki mjesec treba da radi biološke tretmane, što znači da treba da koristi, da piju dosta tečnosti, da koristi adekvatne kreme, što znači također da treba redovno da dolaze na tretmane. Ja sam posle dosta, znači, godina uspjela sam da shvate da treba to da bude kontinuirano i da treba uvek da se održava kao neka osnovna higijena, kao što neko pere zube, kao što se ide, znači, kod frizera, kao što se pere kosa, kao drugi, znači, ostale tretmane, kao što se radi masaža redovno, da to treba da rade redovno. A da li, evo, s obzirom da manje od mesec dana je do nove godine, da li za novu godinu će biti neki poseban tretman ili prosto ta nega kontinuirana u stvari dovede do toga da izgledi za novu godinu bude okay? Da, pre neki dan sam bila na tim, na dubinskim tim tretmanima, a ovih dana ću da odradim taj mezoglow, to ja nazove holivudski tretman, najbolji na svetu. Hoću malo samo da dobijem prosto sjaj kože, da mi se pore skupe, da mi sija kože, jer generalno ja ne idem u solarijum, to je moja velika sreća, tako da mi pore nisu previše otvorene, ne stari mi, koža nije dehidrirana, tako da idem redovno na biološke tretmane, to je to. Hvala Bogu da smo, vidim ja sve lepe žene na estradi, nekad ih zateknemo ovde, kad tad se provalim da dolaze ovde. Iako sam i ja vrlo često u fazonu, ne vidi kako izgleda prokleta bila I onda shvatim da sve dolazimo na opravljanje i onda mi je mnogo lakše. Ranije je bilo veliki problem, znači oni nisu hteli niko da ih vidi, niko da čuje, niko da ne zna, znači, koje tretmane radi i tako dalje. Međutim, godinama radom i godinama, znači, ja sam stalno na početku bile i na razne emisije, na televiziji i na neke časopise da bi informisala narod o čemu se radi. Ja sam između prvih lekara, da ne kažem prvi, pošto ovde svi vole da su prvi u nečemu, znači, koji je dovela mezoterapije u Srbiji, i stalno sam pričala, jer to nisu znali uopšte, to nisu znali ni moji profesori na fakultetu, to nisu znali, znači, ljudi koji se bave medicinom, nisu znali obični ljudi, tek to nisu znali. Pa onda je bio veliki tabu tema i skeptično i neću da me vide i tako dalje. Međutim, sada ja sam uspjela da im ugraviram na neki način u glavi da je to lifestyle. Znači, kao što čovjek ide na pedikir, manikir, na masažu, na vežbe, ide na mezoterapiju. Znači, da je to normalno da se neko održava. Recimo, ono što nikada nisam mogla da skinem do kraja, to je bio celulit. Mislim da je to problem gotovo svake, ako ne svake, onda svake druge žene. Gde sam mezoterapijom to kod Jane uspela gotovo 100%. Ali to ne radim, ja sam neko ko je hedonista, tako da kad je hrana u pitanju i sve ostalo, volim sebi da dam oduška, tako da sam nekoliko puta godišnje u naletima na tim terapiji, mezoterapiji, i uvek se ispostavila kao jako dobra. Ali, znači, moramo delati sa više strana. Ja mogu da se bockam ovde
svim najboljim preparatima koji postoje, ali ukoliko se ne krećem, ukoliko ne pijem dovoljno vode i ukoliko jedem gluposti, to neće imati taj efekat kao kada se žargonski rečeno udari sa svih strana. Negde već 3 godine Jana brine o mom licu. Ranije sam dolazila na mezoterapiju stomaka, kao jer sam se umišljala sam tako da da imam nekog viška mnogo, pa treba Jana da mi to skida mezoterapijom i tako dalje. Ali što se tiče eto našeg druženja, pa oko 3 godine, da, Jana sigurno brine o mom licu i moram da kažem da stvarno, iako ja sad nemam mnogo nekih godina, jel, ja sam još uvek u 20-im, na pragu 30-ih, ali u suštini treba zaista da brinemo o svojoj koži i primetila sam dosta veliko poboljšanje baš u tom tonusu, u izgledu kože generalno. Ja ovde radim i obične higijenske tretmane koje radim svakako jedan put mesečno i meni su neophodni budući da dosta često koristim scensku šminku koja zapušava pore i samim tim i pravi haos na licu, a inače imam kožu koja je potrebna baš svakodnevna nega. Tako da koristim i hemijske peelinge, Duška je divna, mislim, kozmetičarka koja radi kod Jane, tako da u nekom konsultaciji sa njom u datom trenutku procenimo šta mi je najneophodnije i to se radi jedan put ili dva puta mesečno. A ta kućna nega, koliko tome posvećujete pažnju? Pa svakako dosta, zaista koristim i Janine kreme, to mi je onako jako bitno da mi ona preporuči šta treba da radim i to je taj gel za umivanje lica, za čišćenje lica i koji je pun za maslinovog ulja i tako nekih sastojaka koji su jako korisni i uvek neku različitu kremu, pošto ona ima svoju liniju Anazoi krema, onda uvek neku, kad potrošim jednu, uvek mi onda treba neka druga da sad radimo na nekim drugim stvarima vezano za lice i zato koža zaista onda ne trpi, to jest trpi mnogo, a to nadomestimo kremama i ovim tretmanima. Nijedna žena odavde neće izaći ovakva, jel? Ona odmah uradi sa nama jednu gimnastiku lica i čak i posle botoksa. Kaže, diži obrve, gledaj. Da ta mimika na licu ostane. Da mimika prirodno. Ostane prosto. Svi smo mi ovde žene iz nekog javnog života i ako nemamo mimiku, šta smo uradile, ništa. A jako je dobro što ona uz sve ove njene tretmane koje mi koristimo obilato, ona preporučuje i svoju dobru kozmetiku, to je ova Anazoi kozmetika. To su stvarno fantastični preparati, vrhunske savremene tehnologije, nanotehnologije i ja uživam u svemu tome. I to se vidi. Obzirom da sam ja pre 2 meseca uradila mezoliti, vrat i ovaj donji deo i fantastični su rezultati. Baš sam danas bila na ovoj kontroli. Ja bi sada pred novu godinu uradila jedno osveženje lica, tako da to su neki onako osvežavajući kokteli, osvežavajući tretmani koji te samo podignu, kao da si bio negde na odmoru, kao da si bio u banji 2 nedelje. Mi smo napravili jednu specijalnu liniju, to je za sada jednu nisam uspjela da razvijem, znači da plasiram za osobe, za generalnu znači prodaju, jer nemam puno vremena, ne mogu da se bavim sa time, jer jako puno radim puno gradova, radim puno zemalja i malo mi je teže, ali ja lično za sve naše klijente, za sve preparate, mi smo napravili totalno prirodne preparate, to su organic kreme, koji uopšte nemaju parafina, nemaju silikona, nemaju znači nikakvih štetnih, nemaju konzervansa. Kreme su prirode, imaju rok trajanja od velike godinu dana i imamo skin scanner, to je aparat znači, koji skenira kožu i tačno znači po rezultatu koliko neko ima hidrantus, koliko mu ima elastina, koliko ima kolagena, mi vidimo koja je potrebna krema, koja je potrebna nega. Vi ste sada uradili praktično jedan pregled, jel tako, Suzanine kože, kako uopšte ovaj aparat funkcioniše? Pa funkcioniše tako što se pregleda koža lica i odredi se tip kože. Meri se vlažnost, elastičnost i sebu kože. I na taj način možda se preporuči i krema koja je dobra za taj tip kože.
Odlično, šta smo videli, šta smo dobili, u stvari kakve rezultate kada ste Suzaninu kožu pregledali? Pa dobro, Suzana je dobra. Naravno, malo je dehidrirana koža kao što je i svakom u ovom periodu dehidrirana, tako da nije loše u suštini, dobro je. I koju biste joj kremu preporučili? Pa evo recimo ekstra revitalizaciju kremu, to je prirodna krema sa fitosterolima, znači baš za Suzanine godine. I jednu kremicu koja je za lifting kože, da kažem, sa retinolom. Naši pacijenti su totalno pokriveni, koristajući te kreme i te preparate, svaki mesec mora da bude razlika 20 poboljšanje, 20 do 30%. Što znači, znači da kompjuterizovano, više nema meni se čini, meni je dobra krema, meni je loša krema. Mi svakodnevno vidimo osobe koje su zadovoljne sa svojim kremama, a kad radi skin scanner vidi da je vlažnost 30%. Što znači, možda ta krema spolja lepa, ali nije, znači, adekvatna za tu osobu, ne hidrira dovoljno. Koristajući, znači, naše preparate, sljedeći mjesec, taj koji ima 30%, mora da bude 40-50% poboljšanje, pa onda za još jedan mjesec, pa za jedan mjesec. Također mi imamo kreme, znači, koje su različite za zimi i za leti, ne možda se koristi iste preparate. Također, znači, mi smo adaptirali, pošto su kreme ručno pravljene do sada, na adekvatno godine, potrebe, da li neko puši, da li neko znači ide u solarium, saune, da li neko stresno živi, da li je neko znači ima brz metabolizam, da li neko ima bilo koji neki problem sa hormonima. Mi smo adaptirali znači po na osobi i to je mnogo veliki uspjeh i to održava naše tretmane još i dalje. Znači, ako je hijaluronska kiselina bi imala efekat 8-10 mjeseci za osobu ko koristi, radi biološke tretmane, radi masaže, pije vodu, koristi adekvatne dobre preparate, taj hijaluron može da drži do godinu i po dana. Jako mi je drago da smo vidjeli kako javne ličnosti na koji način vode računa o sebi, o svom licu i telu, a ono što mi je još draže što eto već 5 godina doktorka dolazi u Kragujevac u Refresh, imamo divnu saradnju, imamo puno klijenata, preko 100 do sada i tek sada je nekako to zaživjelo da prosto klijentkinje vole da se posvećuju svom licu i telu, ali više nije prosto tabu popunjavanje bora hialuronom, holivudski tretman lica, odnosno osvežavanje lica vitaminima, tu je sada postalo potpuno normalno, što i zapravo jeste, to je samo jedan od vide tretmana koji treba koristiti bukvalno jednomesečno, neki tretmani češće, neki tretmani prosto i na duži vremenski period se rade, ali meni je drago što i naše Kragujevčanke uživaju u svemu tome. Vi ste često i u Kragujevcu, u salonu Refresh, što nam je onako posebno zadovoljstvo, a sigurno i na zadovoljstvo svih Kragujevčanki koje vas tamo posećuju, nekako im je lakše da to sve obave u svom gradu. Tačno, konforno je. Znači, u Kragujevce, jako mi je drago da posle znači, određene godine rada mi smo uspjeli sada da imam jedan konstantan veći broj znači, klijenata. Trebalo to malo da se pročuje, da se probije. Ljudi su skeptični, jako puno lekara rade, ma rade i ljudi koji ne su završili čak uopšte ni medicinu. Ljudi su skeptični, finansijsko stanje je jedna druga bitna stavka, znači to zavisi opet od grada do grada i drugačije. Onda ljudi ne žele da ih vide drugi ljudi u tim manjim mestima, ali mi smo, hvala Bogu, znači uspjeli sada da imamo jako lepe rezultate, da imamo neki kontinuirani znači, broj pacijenata koji stalno se povećava. I tek sada mogu da kažem da posle 5-6 godina uspjeli smo da imamo jedan jako lep broj pacijenata, a ne samo broj pacijenta, nego zadovoljnih, srećnih koji stalno ponavljaju tretmane. Evo sada već možeš da napraviš i neku statistiku koje to tretmane koje doktorka Jana radi najviše vole Kragujevčanke. Pa da, na prvom mjestu je hialuron, popunjavanje bora hialuronom. Prosto svaka borica ima svoju priču, naravno, ne treba izgledati nikako veštački, ali doktorka tako i radi, odnosno najveći je stručnjak mezoterapeut u Evropi, tako da ona to i uradi da potpuno izgledaju klijentkinje prirodno i lepo, prvenstveno negovano. Dakle, mimika i dalje postoji, jedino su bora ublažena, odnosno ne vide se. To je prvi tretman onako koji je hit. Drugi odmah tretman za popunjavanje bora je holivudski tretman, odnosno osvežavanje lica. Taj tretman podrazumeva puno vitamina, odnosno 24 vitamina, 5 koenzima, aminokiselina, koje se ubrizgavaju kao i divlje orhideje, divlje ruže, ubrizgavaju se u lice. I ono što dobijemo odmah nakon tretmana je blistavost i sjaj.
Taj tretman se radi 3 puta godišnje, jednomesečno i zaista ko ima problem sa spavanjem, nema više podočnjaka, na primjer, a i ne moraju prosto da imaju klinike nikakav problem, prosto one zasijaju nakon tog tretmana, tako da je pogodan za neke lepe svečanosti, događaje neke ovako bitnije, a i ne, može da se radi kao jedna svakodnevna nega, nakon bitno je uraditi čišćenje lica, znači kozmetički tretman, kada nam je čisto lice, najbolje uraditi tretman osvežavanja kod doktorke Jane. Izdvojila bih ta dva, tu je tretman nitima za starije dame, za podizanje tonusa, tretmani tijela se također rade. Salon Refresh u Kragujevcu je mesto na kom se možete družiti sa doktorkom Joanom Bacilau i odraditi neki od pomenutih tretmana.